Razbojnik Packo. Razbojnik Packo je bio zloća i pokvarenjak najgore vrste. Redom je otimao hranu od svakog, pa bi se gostio ližući prste. Zube imao oštre i žute. Bio je prostak, bez vaspitanja. Po celi dan bi jahao putem, jahao putem. Svakom bi putniku, bez pitanja, uzeo sve što od hrane nađe. To što ukrade, njemu je slađe. Zečica vredna išla tim putem, kad pred nju skoči razbojnik gadan. Ona se prepade, a on se razdra. Isprazni torbu, mnogo sam gladan. Vadi iz korpe kifle ili puding, ili kolač neki od čokolade. Jer ako ne znaš, ja sam taj Packo, razbojnik Packo, razbojnik Packo, razbojnik drumski što od svih krade. Da, ja sam taj što otima svima i samo za mene mora da ima. Nemam kolače, zečica cvilnu, jedino imam tetelinu. Packov je pogled prezira pun, ali ipak naredi, daj mi taj žbun. Ko to još jede travu i cveće, tu vrstu hrane moj stomak neće. Ali ja sam Packo lopovskog soja, ta detelina sada je moja. Naišla putem i veverica, džak krupan stavila na kolica. Packo je prepade, to radi stalno. Stani, razvezuj džak momentalno. Vadi iz džaka biskvite, krofne, eklere sa filom od čokolade. Jer ako ne znaš, ja sam taj Packo, razbojnik Packo, razbojnik Packo, razbojnik drumski što od svih krade i koji uzima sebi plen celi, a nikad ni sa kim ništa ne deli. Lešnik je imam, ne čokoladu, prošapta ona sebi u bradu. Kradljivac frknu, gurnu džak jako. Neće ti ovo proći tek tako. Jedni su truli da se razboliš, a drugi tvrdi da zube slomiš. Al nema veze, kakvi su koji, jedno je sigurno, sada su moji. Kolona mrava putem se kreće. Odjednom, predvodnik dalje neće. Razbojnik s maskom mač pruži svoj, pokaza zube i viknu, stoj! Vadite žvake i karamele, bombone gumene, tvrde ili žele. Ja sam taj Packo, razbojnik drumski, razbojnik Packo, razbojnik Packo, ako to slučajno niste znali. I nemoj ovdje neko da misli da može sa mnom da se šali. Slatkiša nema, tu je stvar čista, nemamo ništa sem ovog lista. O ne, zar mene ovo da snađe, zavapi majstor za drumske krađe. List vam je bedan i uz to gorak, tanak i nikakav, ukratko ćorak. Ali ja sam Packo lopovski soj i ovaj list će ostati moj. Packo je otimao redom šta stigne, za sve to behu teška vremena. Pauku muvu i mački mleko. Čak od svog konja naramak sena. I tako svima što drumom idu, život se pretvori u tešku bedu. Svu hranu debeli Packo i muze, njima ne ostavi ništa da jedu. Patka se dogjega putem, pa reče ljubaznim glasom. Dobro vam veče. Packo će s konja ljutitim tonom. Ništa za jelo nemaš kod sebe. Iako nisi masna i slasna, nema mi druge, poješću tebe. Jer ja sam Packo, razbojnik drumski, razbojnik Packo, razbojnik Packo. Od mene strepi sav živalj šumski, ne biram mnogo, takav sam znaj, bit ćeš ti pečeni batak uz čaj. Sačekaj malo, zakvaka Patka. Ja imam sestru taman za tebe. Biće joj drago da te upozna, a ti ćeš uz nju biti van sebe.
jer u toj pećini, dubokoj mračnoj, na vrhu brda, posle krivina, čeka te mnogo slatkiša raznih, za tvoj stomak prava milina. Vodi me. Packo na konja skoči, patku pred sebe u sedlo stavi. Put dug i strm, prepun krivina, od kojih ti se vrti u glavi. Stigoše ispred pećine mračne i patka kvaknu u pravcu jame. Hej, zdravo, sestro! Sestro, sestro! A sestro, sestro, sestro! Stigoše nazad reči iz tame. Imaš li keksa i čokolade? Razbojnik povika vrlo glasno. I čokolade, i čokolade. I stame začu se sasvim jasno. Uzeću sve te slatkiše redom. A šta bi drugo razbojnik rekao? Slatkiše redom, slatkiše redom. Čulo se kao da ga zove neko. Razbojnik Packo tad s konja skoči. Izvuče mač i u pećinu kroči. Patka se hitro u sedlo vinu, dograbi uze pa niz krivinu. Brže, sve brže na konju juri, jednu za drugom krivine niže. Klopete, klopete, galopom brzim do svojih gladnih drugara stiže. Iz torbi vade nazad svu hranu, jevo logorska vatra gori. Veselje, gozba čitave noći, muzika glasna, pesma se ori. Igranka beše pod mesečinom, radosna, srećna sva lica draga. Sloboda njima sada je stigla, od strašnog packa više ni traga. Kada smo kod packa, malo je duže lutao mrakom, u pomoć zvao, dok nije najzad jednoga dana izlaz iz pećine pronašao. Mršav i krotak, sad je dobar, ne krade, ima posao čistača, briše i sređuje poslastičarnicu. Poslastičarnicu? Poslastičarnicu? Prepunu divnih, slatkih kolača!